Malo, da, da. Ovamo, da se... Ja možemo ovde svi. Pa da, pa nekaj gleda mi ovako lepo. Sad ćemo nekaj kada je ponoć. Ugašite reflektore. Ovde je kao topno. Dobre, sad ti gori, jako, jako. Hajmo. Hajde. Ponoć je. Bože ti, daj, daj. Bog se javi. Tišina. Uvijek bila da neko, da koncentriš ga. Zamislio. Jesmo li zamislili? Jesmo. Sigurno će nam se iskule, ovo sprnja stanu. Bože, Bože! Vjerujemo. Vjerujemo.